Prodavnice su stigle nove kolekcije, kreatori uveliko završavaju svoje kolekcije za modne manifestacije koje nas čekaju u martu i aprilu. Možemo li čuti bar neke nagoveštaje što treba ovog proleća imati na sebi? Ako govorim iz ugla kreatora, onda ću reći da treba imati na sebi dosta veselu kolekciju koju ja pripremam. Dakle, nešto što je u koloritu i u formi jedan spoj nekog dalekog istoka i nečega što su savremeni neki printovi ove godine. Ako gledamo tu neku globalnu modnu scenu, kažem, u poslednje vreme živimo poslednjih godina jako brzo. Moda je strašno ciklična i strašno brza, nekad ne stignemo ni da ispratimo neku stvar. Mislim da je trend odavno prerastao da bude samo trend, da se pretvorio u neki stil i da mnogi ljudi svom stilu u stvari dodaju ono što su aktuelni koloriti ili forme. Ono što mi je upečatljivo, kao i svake godine, proleće i leto oboje se belim, dobiju tu beo taj ton, bele stvari nikako da zaobiđu taj neki letnji period. To je vidljivo, vidljivo je jako mnogo različitih elemenata koji su floralni, cvetni, koji imaju nekih pruga, a u formi ono što je na mene ostavilo utisak je ta forma koja je vrlo svedena i jednostavna, koja negde podsjeća i na kimono. Međutim, ukupan ugođaj koji bi ja rekao da imam, to je jedna onako jako sofisticirana, lepršava žena ovog proleća i leta. Koji će biti detalji aktuelni? Kažu da detalji čine stil. Detalja ima stvarno opet mnogo. Ja ne bih neki posebno izdvajao. Ono što je za mene potpuni hit, kad su detalji u pitanju, je prosto kurs i estetika i Issey Miyake, njegove nove linije tašni, koja je onako potpuno razoružila i osvojila mnoge žene i uopšte ta geometrija na njegovoj tašni i ta neka nova forma, to mi je onako najzabavnije, kao neki, da kažemo, najviši nivo. Iz tog gledano ono šta su ponudi i stvari, mislim da ima manje nekih detalja koji su toliko raskošni koliko su haljine raskošne. Malo su zamenili stvari, tako da ne bih izdvojio baš nešto posebno da je neki must detalj, barem ja u ovom trenutku. Sad si pomenuo haljine, malo pre si pomenuo formu kimona, to znači da se haljina vraća onako punom sjaju? Haljina se, je uvek kraljica garderobera, ona ima to veliko vi ispred sebe, ja uvek to mislim, jer je haljina jedna velika prednost kada se nađe ona prava i kada odgovara, ona rešava mnogo problema. Haljina je uvek aktuelna i prisutna, ove godine možda ne više, ali ne ni manje nego proteklih sezona. Haljina igra u zaista većini kolekcija. Sad igra ulogu neke večernje, neke koktel, neke haljine za plažu, ali je to prisutna. Haljina svakako je neizostavna u garderoberu. Oni koji imaju Fashion TV, čije bi im revije preporučio da pogledaju, jer ima šta da nauče? Ja bih uvek preporučio da pogledaju jednu grupu dizajnera koje oni često tamo promovišu, kojih ima i koji su anonimni u principu, koji mogu da budu na kraju krajeva i potpuno nezanimljivi nekom našem opštem mainstreamu, da li je to Dolce & Gabbana, Cavalli i one koje najčešće koristimo. Dajući imena, dajete neku vrstu sugestije koja je stilska sugestija. Pošto živimo u vizuelnom svetu, siguran sam da ona vizualizacija ili ona silueta koja ih bude privukla je ta prava silueta. Fashion TV prati dosta veliku grupu dizajnera, tako da je to veliki tanjir iz koga stvarno može onako da se dobije sjajnih nadahnuća.